Pusti se. Čekam ja. Ha? Ovaj da opštinski. A. Ja ne znam, ja ne znam. Ovaj bolji. Brate. Ko su mi ljudi gore? Nije glađer, nego ovaj. Serler, serler. Obama. Ali tvoj bure igra prvu pa stup. Nijem bure, on je kanga, ja sam bure. Majke ti pizda ti mater. Ne igra kanga, a je veka? Ne, veli igra moj pozicij. Zadnji vez. Iz Izraela, ovo je grafno zadnji vez nam igra. Pitkica malo. Pitkica. Evo, te zvajem mlađi kao dve godine. Koliko, tri? Tri, vi ste dvije četvrte. Koliko godina ima, bre? 27. Majke ti tebe dosta stari, a? Pa bolje će. 9 godina. Boje će odigrao Dax. A to sigurno. I vrate moj. Ružo, li igraš negdje? Ne, samo škola. A vrate, ne košta kurac. Škola ili? Ja da košta kurac, da igrao. A? Glađe. Glađe? Znaš ono? Sad ću da dođem... Plata ili mama ti? 70. 70? Sad ću da dođem, brate, na polu sezonu, da se vratim. A šta si bro upisao? Da trenira. Pa kako ti je, dobro? Super, dobro. Ne bre, kakvi špic šiki, ti ti kuda. Gde je šiki? Gde je 3, 5, 2, bre, šta ti? Siki! Tri štaper, a? A? 3-5-2. 3-5-2. Gde je Savki? Savki u Nemačkoj, brate. Ko je nakupio, no? Klinc. Vasa, Peca, Terza. Terza. Ne, Peca kupi. Boli ga, udario ga je na malom futbolu. Udario ga na futbolu. Vajče! I onaj Sale, brat moj, to sam bilo isto, i Sale, isto opet. Što mi sad ide, brate? Dobro, lopta, bro. Le terena, nije... Tvrd. Tvrd. Tvrd, a? Ima travu, ali tvrd. Uvas ili jučer. Ajmo, Cristiano! Aj, crv! Cristiano Ronaldo. Ko će digre po Bruko. Kenjiš nije baš toliko kapela. Pa nije toliko. Nije kapela da igre prvo posto u zoni. Da, kapela. Da prvo posto u zoni. Mora vidjeti, da sam nešto vidjeti. Džona Favreća. Bravo, bravo mali. Bravo momci. Dobro, bre, ti gledaš. Pa mora. Ovaj bolje sad. Pa nije teško. Dobar dan. Spaljujem. Ćao momci, jo bre, što ste porasli. Evo ga šef tamo, nisi gledao? Javio sam, mi se javiš. Šef tebi, brate. A? Meni nije, šef tebi. Više nije ni meni. Nije ni tebi. Sporazumno rastu u kumore. Da. Dobro, taj je trener, on je trenera 2-3 godine. Ko? Sad je. Bravo, mali! Zabavno ti gledaš. Znam, bre. A može da bude. Kako je povezo sebe. Tala me razočarao. Dobar, te rekao, neću, neću. Dolaziš. Bun, bun.
S kim igrate sledećom? Župa ili Košiljev. Ovde? Ne, ne, Boston. Ja sam izdavljeno to. Divica. Pregovori su to. Pregovori. Prođem ovako preko, a? Pađemo mi... Perao. Kako se zove, brat, si znao ti? Da Marko, bre, u defensi u Poljni. Nisam ni ja. Malo pre sam saznao. Povezu sve se zanimljava. Hladni sokovi i voda. Povezu bi ljude koji nisu. Zanimaci, izvolite. Semenke, kikiriki, suncokret, hladni sokovi i voda. Izgubili pedaksi, gradimo. Kartoni, a? Aha. Ako bi igra. Ne, još. Ne. Zašto ga izradili pičkali? Da bude lepo. Klijene u gospodinu. Klijene u gospodinu. Oni su izgledali ovu skurac da si igra pet utim mjeseci kudišnja. Znaš ti kako su dali? Mnogo da, milijon su dali. Biš sve milijona. Pa ne, ali smo dugo, mi sam milijon da napraviš. Sad, da skok uzimu to je u drugo. Aksu. Fiki! Fiki! Espero. Da ste me... Kada igrate, Rado? Sašo 2. Kako si nemoj reći? Ja mu kažem neki menadžer. Rio farmerke, patičice. Menadžer. Naočare. Timović. Timović. Menstruacija? Timović. Je, pa ili pa znao mi spao bi 12 ili ne da ti ti. Neće menstruacija. Ako ne, za pred fanera mi vajem su mi idemo da ali to je mnogo. Ali to je mnogo ti. U noge! Dobro kad si prirodna trava. Možda ti boli, Čeljojače! Jače, 0-1, Bayern München. Igro to. Bravo, bravo. Ajmo, ajmo, ajmo. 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 Ne treba. Hoće da vidiš. A šta? Stvarno ne. Moram fiksem, moram da i postavim. Da to sve uzem, repuzem. Kad promašim, onda vratim. Ajde, moram da se vadim.
idemo kao da pametimo golove. Kao moj FD, ja kažem se kopka nešto stvari. Boško porodila mu se ova žena. Boško? Ja, ne pažem da je. Boško, ali ima? Boško, da. Slušaj, kako sam u tebi učinio? Jesi učio sam svaki kog je promošao? Ne, nisi sve, majko ti je. Pa si druga, ću? Ne, ću, ti je zato da treba ja sam. Dobro, od sada, evo, daj se reći da pišem. Sanovima je najče za sad. Ču su? Sanovima. Rekao je, nešto držao. Kako si rekao? Ne znam, brate, ali... Mnogo bolestim sanove sanjima. Šta je bolestim sanove? Sanova. Ali Lijene, mi te volimo. A šta je bilo sinoć? Šta je bilo sinoć, biše? Sinoć je isto na kraju. Odmah zaboravim, odmah zaboravim. Evo, i, ajde. Da. Ajde, dobro. Dobro, dobro, dobro. A Čede sad kao ovo trgulava kao, znaš? Ne, ne, jeste. Ne, nije on to da gledamo trgulava. Gde su treni? Evo, Šure je pomoćno. A zato ti ima kidere? A Šure je pomoćno, znaš? A ko je trenuo odmah? Nikak, sam. Zašao vas. Kobac. Ovako, bre, šit. Bravo. Kanga, kanga, kanga. Kanga, to je drugo. Kanga, kanga. E, profa ima dobro dugo, brati. Samo da ga obali. Joe, tri kartona ima? Ja mislim. Ne bije jako, ali bije ružno baš. Samo da ga obali. Ajde da gube 1-0 pa da se zakuva malo. Izmoni se to što je uredio ovaj. Vrati, skorali smo sami. Ima pare, pare! Da, Đorđe! Thank you.
Ovo da ga je sigurno džubanski Dario, brate. Ne, znaš ako mu da tako... Jer Lijan kad ga šupa, bojela ga roga 10 dana. Jer je kuk. Pao na njega, pao na njega bio. Pao valjda na njega i udario ga po cela. Tako sam ja razumio. Jer da bi udarat u kuku ovde da debelo baš. Mene onda neki bi udarao na ovo ja. Više puta. Kaže kad kine ga buli. Secka ga. A. Upao je upao Šiksa, no? Šiki upao za to što Aksa, znaš, Šiki upao za to što Aksa ne može. Hvala Bogu. Kako, ko je levo nogi vezni grad? Bure. Dobro, ali profesionalac. Profesionalac je... S kamerom. A? Profesionalac je za kameru. Elliot. A nije on Elliot, da će ovo... Elliot će opet izom malo. Bure nije. Uff! Dobro je teo. Šta to teo? Kamalinga. Miš. A isto je crn, možda. Prihvatam. Ko? Kamavinga, je tvoj mali bure. Kanga bre. Kamavinga. Meni nije. Dobro, brate, kad je rupa u odbrani, udere se trener Zadra. Svena Vukčevića! Nemoj me zebao. Trener Zadra dere, brate. Boću Svena Vukčevića! Svena Vukčevića! To što ovi naši, što Panter i ovi momci ozbiljni gledaju. Panter bar kada lopu. Koliko ima ukradno? Nula po meču. 0,1. Ja vam ima ga. Ušao, ukoliko ne znam da se minimum spacije 4 u auto zašto. A ne moj da ti on priča, ti je lepo mu šamar, bre! Učine, u dani bežimo. Čekaj, kako vreme imamo da jedemo? Gledaj bi ono. A ne, da bi to što ti je kupio. Onda reći. Ne, plati, ovo je sjeti. Svi vratimo, drugi neki. Ne vratimo. Družimo što je vrame kraja, vrame što je neki. Moje vrame kraja, pa ovo je sjeti. Ne, gledam kupci. Ide, ajde. Ajde. Ide, ha? Ošćeni što sam ja, brate, do Kalefa. Brate, bi ružišta, brate, bi ružišta. Pravi bijek. Ide, kontaktiram. Sam da li je moj pravo. Lejte.
Offside! Oh, nije ovaj gore šta oni su njubi. Ljubi! Stani! Spravo! Jedi koliza. Ko 2 miliona! Ako može 5 plus 5, dok ne umre Željko da bude na klupu. Dok ne umre da bude na klupu. Govorim što napravi da ovaj ode. Čibri. Ti ode čovjek? Kenja mu. Svidosko, ovdje ovaj mogu da ide samo ovo. Da se javio neko ne znam da li ovo smije, brate. Ja ne bih rekao da ovo smije. Gde čovjek je trčao u slučionicu. Smije posveći pa Erik Dajer. Kad je smije oba Mejang može. Erik Dajer. Ime Lineker se Lineker su po sve trener, pokoji. Ovo je Gary Lineker. Tako je, mu se jedan seo dole i se se i... Dobro ima slika, slika, bro. Ima nešto šoro, dobro. Pa već kojim sam ja ti, bre. Znate, kako se imaš to? Moraš šalju savez. I sima Čiki. On prekida, mora se snimati celu utakmicu. Ako ne snimaš... Gleda regularnost. Aha, ako ne snimaš 10.000 ti kazna. U zoni, u ovoj... U trećoj ligi 20.000 kazna, ako ne snimaš utakmicu. Bravo, majstere, bravo! Dobro je bilo, ej, vetar, vetar! Ajde, zapni malo mi! Ode! Oma gol, oćemo gol, dobro, oće jedan gol. Sve u redu, dobro je, bopci! Znači, dobro, sad, sad, 3-1. Daj, dobro nije! Ovo je malo jači ritam od pisaška na kubalak. Malo. Ja sam gledao Garevina, Tobolacu, Tobolacu i to je bio... Garevina, Tobolacu, tamo na Bivolu? Prvo po vreme da može da se gleda tri puta. Ne, Tobolac sigurno. Budi da je to Tobolacu i oni da padali, ali... Isto da ubiju, ubiju. Lomi! Krca i leste. Može... Ne, ne. A bravo, astabilita. Što bi ne mogu da zakružim, da ne piše. Tam je... Užitu. Ovo ide, ide, ide. Daj mi da Nisam sigurno da Nisam da A ja se radim, da Dobro, imao bi 4000, ne bi imao 3.
dve i pol. A dve i pol? Tri. Tri i šest. Se ukrivo. Ja imam četiri pa kilo. Neće da ti jebe. Neće biti jeć x dorni. Ja sam ušao, što čuju. Ja sam ušao, što čuju. Ja sam ušao, najgadniji lik kuk kuk znam. Evo ga, vraća se Kenja. Ja bi čakao puno vremena. Uzeo bi telefon. Uzeo bi telefon, vidio bi ima još 6 minuta, taman. Osim, obavezno jedan da kupi klaket. Au, gol. Au, kakav gol. Ovo je kao David Luiz, kao Peter Acidijević. Protiv koga beše, protiv Liverpoola, vrati, kad je Mignolet u Bruno Musketinu. Kao Peter Acidijević. Ja ne znam da bi se došlo što se dobro. Tegni. Kako bi šalje pokoju. Da, ne bi šalje pokoju. Da, ne bi šalje pokoju. Iz čitu, kad bi ovaj špis. Evo, dobri ga šalje. Evo, kako bi šalja bez nikakog razmišljenja na prvo pokoju. Ja bi razmišljen nisu pomoć. Pa ne, ovo će biti nekako gdje se kapori ovdje, to ne, još je promišljeno. Pucaj. Kao si bi koni gledali jasno, imaš traumu, od koga? Od Lijana. Džonka, brat. Ne znam da vidim dobro. Ajde, nogo, prije se Džonka trenira, brat, nogo. Zlazi u svak ten i ništa, ni da ga dirne. Šike mi nogu, žao, 28 godina i opet ništa. Ovo mi monade. Pa da mi monade, da mi je malo. Neći se ti je treba. Uči najbolje. Ajde, pa, bolje. Kako je? Ajde. Da. Ma da li mi nade, da mi je malo, da mi je dirne. Jaka! Znači jedan, tu je djelo, kad ste nije više. Jaka Blažić. Onda koš.
Lijene. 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 Sam preko postoje. Ružno. Pačno. Uvijek je dobro. Bomba. Ali zato će moj brat Lijan da sam da uzim paket. Ili pera, pero. Ako će da mi sreći, samo kažem kako nešto igra. Ako samo mu kažeš kako igra, brate, molim. Samo je nevezano za futbol i može. Što je skočio, kao... Faul. Bravo! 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 Bog da ne osvoje nikad ništa. Meni igrao su bi jedan na kutu. Sad? Ne, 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 Kiki, Riki, Semenke, Suncokrit i Minut. Radni sokovi. Kanga je da su nobe. Kanga boji i da su ti sjede. To je jasno. Ali Manchester nešto mi ne igra, duže. Vraćaju se dani pobjede polako, kao Partizan. Mnogo nazgodno vreme, vrate, sam upao. Ne mi oba kluba loš igre. Da bi ovaj Ivi igra cijel vreme. Ko je Ivi? Andri. Ti gledaj normalan. Kad je to taj dobro igra? Ima jednu jedan. Liverpool bi nije igrao ni Evropu, ne bi bilo ni igrao. Nema kopa, nema kome. Iza Pavle, iza. Nema kome. Bravo. Nema kome. Ja nam je sad. Ufi! Tu ome, vidiš kako imamo mi tu konekciju, vrat. Radni sokovi, Semenke, Kiki Riki, Suncokret, izvolite. Da će ovo kupio na sve. Animacije, izvolite. Semenke, Kiki Riki. A on tak nije ni pričin znao da se kruže. Ane! Evo je! Kriki što bi nara u zadnje strane bi bilo za vas. Napred. Znate, morate budete samo chilleri, znate, ja mnogo znam da ću prođe na nas. Kjeće, kod da neću uopšte ni da gledam. Hoću da idu da se plati vlada. Vlada, a? Vlada. Crveni, crveni, crveni. Hajde, crveni. Na liniji, nisi sigurno biti nikako. Ajde, imaš lopta, ostaje ti, ja ostvario prema. Ajde, ćeš. Al crveni? Crveni je. Evo, pa lagam. Sad je grozno. Ti dovatiš odvinu, a? Što vata vada odvinu, nego što meni prosto su ogber. Stvarno, ovo je ružno. Sad ja bih mu kupio drugi.
PSG, Leicester, Leverkusen, Dinamo Zagreb i Zvezda. 150 dinara ide do 600 dinara. Malo li je u ove dane? Ne bi ja zovešu. Ja ovo ne bi pregotavljac. Pa ja mislim... Pa ovo je kao u košarci, brate, gde je on, tu je i... Sa 100%. Ko igra prvu, milioni. Ko igra pre, milioni. Oni će da zapnu, a EFA se ne pita ništa ko će. Neugodno, to je čeda, vada. Ja sam ubeđen da će mi to da pobedimo. Da, i prošle godine isto bilo. Jaja! Gađi Cristiano! Žuti! Žuti, majmu! Žuti, bre! Nema ga. To je to. Bravo, bre, uđi, bre, lajku. Ajmo, bre, žuti, bre! Ja ne mogu dobi, ja sam da na Bet365 siže. Ja vi kao se sam zoveći ti i mora bro. Kao i mjesta, čao ja. Kao mi mora kaže, ajde ovo naši. Gledaj samo šta sam uradio. I udari mi šamar slobodno. I poništio sam mu. Freiburg, digao sam cash out, tako jer sam mislio da nisam. Neco si počeo da igraš? Koliko je žao? 121 i da bi ubacio na Bayern i na Leverkusen i da nisam ništa uz obje ljadu dinara. Bravo. Ne, pet. Dok ne košta to si dao. Ja svaki put ostavim, pa makar i pao. Juče sam ostavio Elče, brate, čak sam da je lov. Primili smo. Džunka! Ma pucaj, bre, boli te kure. Džunka se otvara kao... Da, tvoj otec su bili. Tvoj otec su mogli da je bili. Da, tvoj. Lane.
Peru za 5 minut. Da, moj brat. Otac. Jo je mnogo otvoren. Jack ni brat. Ja sam Peru mnogo otvoren. Da, baš je naj ne mogu ti ni igrati. Baš volim brat, se zamera. A da, to je jedino ne, to je jedino ne podržavam, ali volim kad ga je jebo po majmu na vrtu, kad im baci u papir. Šefkaj. Evo je! Kako ću da ga spakujem? Kako ću da ga spakujem? Kako ću da ga spakujem? Ne ulazite, ej! Da će nam 120 po jednu trajicu po sredini. Samo da ne igra Jokić, to bi mi značilo, bre. Mora da ga drugo. Ne treba. Treba. Ti ja, da? Da, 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 šta će ovaj bre u stopu? Rate, Grimaldo je najveća mašina u Leverkusenu. Virc je, vrate, isto mašina. Njega je United treba da kupi pred 2 godine. Ne bi ništa... Kao je bio skup. Isto i Haaland bio skup. Šta ću mi imati Mitsu znovu tu? I sad Mitsu smo imati. Mitsu znovu. Moraju da se znovu. Monster. Dimen. Moj dribbling. Moj dribbling je bio ovo. Ne vidimo se da je pušanje u igri kao novi trener na paljenju. Vidiš kako siki to potinje, brate. Šta potinje, brate, ovo moje mjesto gde mi mogu da prođe. Brate, da toliko čovjek ne vidi. Kako radi rupu igriju. Malo primala rupa za, malo primala rupa za Đolete. Sljedeći gol 5-60. 10 nema. Mnogo sam ponosno završio. Ali se mora da povežem sa nečim i pauzom, tako da... Znaš ti, vrata, kad ja povajim tačan rezultat, 2-0 na Bayern. A to je bilo odavno, to je moja ružna prošlost. Ili jednom, vrate, igram svom teniseru, 23 para, za 20 dinara. A pričali mi to? 50 miliona na 3. Na 3? Na 3, od 23 ja 3 padnu. Za 420. Ono sam manje kvote, a? Sve kvota je bila po jedan, imala 1, 5, 6, 2, 1, 3. Samo da je manje kvota, Topić. Ja padem na 3, brate, za 50 minut. Dušo mi bolelo. Šta im gore, nisam znao. Ja u prvih, kako imala etiket da moca tu skurovao zove, ja u prvih 10 do 3 palo. Rekao, to je to, znaš, da im samo koliko palo. Ja skurovao sve zeleno, da je sve. Ako nam padne, dobra grupa. Evo ja! Ja mogu da pokažem da sam najpozitiv od Benove igrao jednu fudbal. Ne! Ne! Dio ga je bez... Ja mislim da je bio. Ali evo da pusti, bro. Domaći teren. Da. U
A ja pratim iste utakmice Klukića, označio, on pre mene dobija obaveštenje i kaže bravo, kaže bravo, Sparta prati. A meni još nije ni zašao velika šansa. Ođe mi! Iži gol! Gol! Ou! Dobro, dobro, ajmo, ajmo! Dobre! Ружо, брате, знаеш да отиш у фенци? Понј. Ја нисам знао. Ја данас срео Васкета, Алексу, ја тоа гледа он за њема плава мајца, Понј, одошна утакмица. Ластериано. Браво, што се каже Лечестер. Mura uvijek igra najbolja. Igra Igor Bogdanović. Kako ste izgubili još pola na pas? Sprint, Džonka, brate, sprint. Nije na pao loptu, bre. Da li mi u starost, kad se neka udara, mi je čovjek zač klopio, a lopta se poklapa sa sunce, mene vidim ništa i pušta, mi ona tik pored gola prolazi. Ona čak, brat. Ti je ono moj, da kažu, a? Jest, jest. Ona kad umri jedno, jedno 20, brate, ono da jest. Messi je! Dao, sad se raspucao i glumi za nekih kurac, evo što ga nema celu sezonu. A da, da se tako je to rekao. 17. Onda nije odbora dao bi 20 pojena u ligu. Čovjek bez ih. Ne, može da te pokopa, baš ono muški, ali... Ali može da zanete? O, da zanete. Ali najčešće da se to. Skenj, pit. A nije Kevin, ali je Milo. Mi smo baš imali pešice. Vivo! Ti gdje mi vrlo da prvi za radim? Krne može jednu malo fleku ono da se zasladi. Kreni, Đole, šta ga gledaš, brat? Ajde,
Polni! Markec, razari se Anđelko vreme. Anđelko, pusti sad! Pa šta mu znači sad da ga pusti? Otišao. Sipaj ga, peki. Gure, znaš što si samo udara jače. Kaj udara jače? Pođe kama vinga. Brže, brže. Ne. Padamo na Bayern, kao da sam prošao. Po drugo polovreme, Heidenheim ima više šuta. Padam na Bayern, kao da sam prošao. Puni! Trpaj! Izaj! Beži, bre, smrazu! Čute! Vidi fulom što ima daš čute, već 11% posebe proti njuče. Kako put se ponu neki gde daje i te... Ne, pucaj! Tako je. On ne igra dobro, ali on da. Ajde, beli, bre! Ajde, dobro!
Ajmo Đunka, ajmo je neki gol. Ajmo, nisi ga davno. Ja sam napredao. Nisi ga dao davno. Ne, ne, ja odmah smetim. Ali luto borno da nemaju gola. Bravo! Bravo! Da ne pametne. Era tu ubrzanje. Preko, preko, gazi! Opa! Jonka je moj brat tip, stari si gledaj. Moj sin za stari si gledaj. Stari si gledaj. Sljedeći gol, Stefan Đonić. Uplata. Uplata 70. Za Đonka da gol. 120. Lepi. I ovdje. Vidi ga u starčiću, brate, vidi ga dole. Uvati ga za reku.
Vas i po ovdje 60, tak si mi 400. Željko! Neka bre, za 20 dinara se menke. Nije me čanke već plaći. Mora da se zna da dobro pare. Neka pusti. Sad ćeš tih šest. Ide, idemo za gore. A šta, pare ljude kvare i gubiš drugare. E. I sediš na kaj. I sebi su mi na kare. Ali im devet uđe osnovu. Ništa ne vredi, Ružo, bravo, bravo. Bravo. Mnogo više ni 50. Mnogo više 50. Mnogo više 50 vredi. Vidi se malo, pjerno. Bar 9 i 10. 12. Nije bio. Ovo ja mislim nije bio. Debilo bre, majmo!
izgledati za čovjek. Metar, metar zola bi izgledati. Radni sokovi. Neki bolji čovjek. Treba mi. Hajde, vole. Brat Lena. Brat Lena. Stavite malo vi. Tako li. Bravo. Hajde. Hajde. Hajmo. Hajmo lekara. Hajmo ti ja da hajdemo još. Nečiste. Transfer 2-2. Bomba. Bomba. Bomba klak. Bomba klak. Ono, kako se je Gerera, ovo se Milere, u 84. minuta smo bravo. Zaragoza. Bravo. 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 Kjeln, 1-1. Ma brka se Ivan, daj ću posla poruku da se, znaš, brdo se. Posla poruku da ću. Spišu dodatke sve. Ti. Čedo, ti vidi ovaj što ne diže glavu u dvore u drugu. Guraj! Nemoj, no. Sporo. Sporio. Nema kredit, evo sad će ružno do... Nema kredit, evo sad će ružno do... Austrija, Vijena, gubi, vrate, sve pare od Austrija, Vijena, sve će dobro. Šta si rekao, Austrija, Vijena, možda divno što si jedan i pol, hvat ti jedan preći. Idi Mišo. Sad ću ti kažem, brate, koja ti je sledeća. I mogu da ti kažem da ga šarla. Znači, prvo da ima. Ono je pa. Vrati se, što ste rekli još? Prvo da ima. I ja u Srijevijenu, sad. Jače! A, ipak su poništili golove, ali svako. Bravo. Boja! Jaču! Ako prođe, sad si nekom
Ja mislim da ima neko, ali... Ja mislim da jeste, ali... Ja sam ja. Dobra, sam ko biš? Si je o mnogo puta trojke bilo. Šta se vjerobre? A? U ruku? Jo, ti pričku i Nemanja jutro lija radi. Te pusnjaki u otike grcli. Smeli. Ali posle je odradio 30 za... Ne, 26. Dođi malo. Šta je u ovomu radio da nije dao dva gola? Bravo. Ne, bre, sad še je upotpuni oč, mora ba velika plana. Zatiš je pred buru je bilo prvo po vremenu. Un! Što se sklanjaš, bre, siso jedno? Bravo, golmane, bravo, majstore! Što zadu li šutar stigne? Probaj nogu! Znači, pa ne mogu da brano kad ima kvotu, ne ga ne znam šta ti, šta šta ti mene? Jeste za jedno. Kvota je velika. On trk. I još mi se dođe sad jedno. Pare i brand kada drugi kombinuje i više mora pojeća. Samo kad se rovi. Kad ljudi dve potim. Ja moram čekati. A ovako ću ja. 22, 24, sad idem. Ma to što kažem, bravo. Vidi, ka šutiraj!
sad hoću da A ti nikada? A u Čelčo, šta ti reče čovjek? Pazi ako... Pazi, ne kažu... Pazi, Lijane. Sudi kraj! Evo, vi su predali. Predalićko. Ima šta mo, brati? Dva minuta razlike, ja mislim. Dva minuta razlike. Reći. Neće Aksas ljudi, jer nema zašto. Mi mogu da daju gol. Ovo je trener i da studi penal. A tad igrao Aksa, brate, sad ne igrao. Oh. Ej, to što je. Jeee, Aksa, bravo. Ne, sramo bilo. Sramo bilo. Aksa kad ore i tamo po sredini terena, nego ne trajao, više ne rate tamo. Šalim se, Aksa, brate, volim ti ja, znaš. Šalim se, brate. Sad šalim se, brate. Sad malo šalim se, kurac. A zašto je Peca došao da stoji na sunu cijel dan? I da se znoji onom markeru mrtvom. Peca! Kan ga ti uze mesto u prvoj postavi? Neće ako se ljudi će da ode na krilo. Back, back, back. A da bre, RBB. Kome si gledali? Ja Brate, zamenio je čovjeka. U ti se kao kad bi stavio ružu na štoper? Ne, ružu na golo, meno špica. Ali ja ne bih bolje igrao špica. Imamo 20 sigma. To je? To je? Kad nije došao banki, kad bio tamo na jupičku materiju. Ali su mašao i... Šta mu nije rekao sve čale, bro. Šest. Lopeš? Turnirski si. Opa, što je dobitce. Pa šta, da mi se ovo. Da ufa se to je jedan. Ne, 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 Ovo je ono, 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 ovo je ono,
ali ja se ne meni peci, ja? Sad će... Ja nisam vidio kad je neko izašao. Koji znam? Koji znam? On je više... On je više... Niko William. Paul Walker. Što u oboli igre? S ime kamerom, da je. Vidim ja da se to klinke bliže. Osim ruže. E, onda neću ni ja da nema. E, možda samo nije ni kaže. A ne manje. Neka mi pokazujemo da smo drugari kad, ni, kad ti nisi. Kaži nam. Mnogo me nevira kad to pričam, jer nisi častio nikad u životu. Ja želim da igram. Nego vud sokri. Čuješ ti ovo? Nađi brat prvo. Prvo brat nađi. Prvo mi ćemo sad da se bijemo, brate, jer trajamo i protiv Ivana da se izborimo. Tebe hoću, ali tebe, njemu ne kupujem. Evo. Dobar dan. Brate mi moj. Brate mi moj. A prđi, mi, sad da gledam. Prđi da će da gledam. Što je to? Brate, Sadeš. Ne, nema da prljeva će. Diži ga. I kad razbiješ rašo, jer kad kažeš, izvini, je samo se stavio? Ja kupim novo. Da, šta? Pa onda kupi novo. Novo te gudar. Ne, taj dva. Šta je? Prvu bre. Samo ti se zakupati. No, šta? Prgači, sad, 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 I po sok. Čapali. Vidi vaš da se pocuje, a? Hvala drinka, da je. Sokilo se. Sokilo se. Šta kupite? Pare. Pare leže. Zdravo za tvoje mjesto. Ajde, to sam igrao. 2, 2, 3 plus 2, 22. Koji su i na tabeli. Ali moram da imaš u vidu da su izgubili... Bili 8-4.
posto lepo po trenu. Par je izgubio, ali to se ne važi, meni se to doprosto podijeli. Če oduzem u metu potu. Šta pričam? Čudli nič. Zašto možda bilo što? Aha, Damin je zvao. Ne možeš da ti ćeš, pogledaj, sumo, ide, tu gledaj, tamo da te...
Gurni miljke. Neka, neka, ja ću pevo da te Gurni miljke. Ode limit, ode limit. Limit. Na limit edition. Pa, wow. Gurni miljke. Ano što kaže kod kola? 300 evra. Pa velike plate u Kosovniku, da te ima se. Samo, gled, sve sam ću ti vjerima colu leđa. U leđa? U leđa. Soma, da te. Ili ovdje u čelu, kad bi ti zavio, znao bi u leđa ću da bi zavio. Ja bi bio srećen kad bi ti dobio vrat, bre. Ali ne u toga. Ti što me može da skrati? Evo ga, prs, prs. Evo. A je ovdje sad. Ja vam maculu ustavljam. Joana, kad sok ti? Sok ti četiri. Ajde, ti ne goriš, ti maculu je te vjeru. Ne. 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 Jedan je došao, evo. Da, dobro, ono što nije igrao, samo što su dugo po vreme, samo ta dva gola, što da vam mislim da dve lopte nije primio. Dobro, lepo je pogodio, lepo što. Ne kažem ja ništa za to, ne kažem za igru, kao igru. Koleno. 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 Bravo, David, bravo, dobro, dobro. Koleno će mu gliditi. Ti imaš leđa i glavu. Koleno će mu gliditi. Ako se mogu leđe, ma tu. Leđa. Jao. Zaljubo. Da je mi da ti se... Slikam tebi, bro. Lepo onda vidim. Bravo, bomba je! Ajde, sviraj. Kraj, si su mu event. Moje te zrači, sudija. Ajde, gotovo, sine, bravo. Ugasi snimanje, molim.